Meni je drago da mogu da uputim vašem radiju čestitke povodom vašeg jubileja. Ja sam vrlo često na talasima vašeg radija i vrlo često vaši novinari beleže događanja u Domu zdravlja, pre toga u bolnici i zdravstvenom centru. Ono što je karakteristika vašeg medija, to je da se uvek i na vreme nađu na pravom mestu i da na adekvatan način odgovarajuće informacije prezentuju pirotskoj i ne samo pirotskoj javnosti. Vrlo je bitno u pravom trenutku imati pravu informaciju, jer vladati informacijama u današnje vreme, to znači da imate i odgovarajući odjek iz same javnosti koju vi na ispravan, objektivan način obaveštavate. Meni je drago da sam sarađivao i da mogu i dalje da sarađujem sa vama. Svakako treba učiniti napore da sve ono što se pozitivno dešava u našem okruženju na vreme stigne do onih kojima je namenjena takva informacija, a vi ste upravo mediji koji u punom obimu ispunjava svoju misiju.